Ja lično ne koristim veštačku inteligenciju u bilo kom obliku trenutno, jer nemam razloga za to. Dok sam radio, koristio sam je i dosta ima prednosti. U korišćenju dosta skraćuje put do nekih rešenja. Ali ja trenutno ne vidim ni jednu drugu primjenu osim te da pomaže. Mislim, kako kome treba, tako će iskoristiti. Samo sigurno da je do neke izvesnosti to tačno, samo ne znam u kojim oblastima, u kojim sektorima. Mislim, sigurno da hoće, samo eto, kada i za koliko ne znam, ali nije daleko, sigurno. Onoliko koliko znam, nisam oduševljena i mislim da neće doneti ništa dobro. Ja sam da se vratim u prirodi potrov, to je neka moja poruka. Veštačka inteligencija, mislim da smo mi pametniji od toga 16 puta. Kad on u izbor pesama stavlja dva puta bajeg, onda sve jasno. Kad nema smaka, kad nema ništa, onda... Za veštačku inteligenciju. Danas većinom postoje takvi ljudi. Sa veštačkom nemaju urođenu i stečenu kroz život. A na tome se radi, jer vidite da sve manje i manje čovek učestvuje u svem. Sve ide na veštačku. Čak će nam i hrana biti već u velikom slučaju i u velikim slučaju nam je i hrana veštačka. Mislim, veštačka inteligencija čuli ste. Nama donela nešto. Na neki način smo unapređeni, kažem sad za u zavisnosti od toga. A da li možda vi koristite u poslu? Pa da. Mislim, ja sam učitelj u struci, tako da svi mi na neki način pribegavamo svemu tome kao neku vrstu olakšice koristeći je na taj način. Pa kada su ljudi prvi put izmislili parnu mašinu, to je dovelo do gubitka nekih poslova, do velikih promjena. Niko ne može da zaustavi napredak konkretno. Veštačka inteligencija može da se koristi, ali ako se koristi na pravi način i ako se koristi za ono za što je namenjena. To je neko moje mišljenje. Ja ne koristim ni ChatGPT, ni te trenutno popularne AI, kako ne to naziva, AI tools. Ali okej sam sa tim, dogod se koristio neke određene mere i dogod se ljudi koji se zapravo svojim trudom doprinose do nastanka umetnosti i sličnih stvari dobijaju pravu, dobijaju kredibilitet za to. Sve je to, sve se na to radi. Sve na tome, najmanje da se čovek i njegova inteligencija upotrebi u ovom društvu, to se načisto eliminiš. Načisto inteligencija čoveka. Mi smo jako pametan narod. Verujte. Šteta, naša omladina se školuje. Roditelji odvajaju toliko para za školovanje, za deca da postanu pametni inženjeri, lekari. Nije bitno i da bude dobar majstor i majstor. Jer vi vidite da danas u ovom društvu više nemate da nađete majstora kao ranije što je bilo. Vi ste mladi, ali ne znate, ja znam. Sad nemate majstora. Sad sve mašine rade. A po starom običaju rečeno, drži bure vodu dok majstori odu. E, to je na tome. Preći ćemo mi na sve u životu na veštačko. Moja generacija možda neće dočekati, ali vi mladi, žao mi je zbog vas. Zbog vas mi je žao. Pa ChatGPT, pa iskreno ne koristim, upoznan sam od početka i mislim da je prošao prvi voz za to, za te biznise i to sve što su ljudi koristili, napravili neke pare online i preko kriptovaluta i svega toga. To mi je malo krivo i sada sam odustao od toga, mislim, ne zanima me toliko, sad će se to naplaćivati. A da li može veštačka inteligencija u nekim oblastima, u poslovima da pomogne? A koliko sam ja upućen i čitao, mislim da može. Mislim da trenutno sad više ne može, da su mnogi ljudi provalili te neke šablone i da mogu da prepoznaju te stvari. O čemu se radi, kažem, taj početak je bio dobar, ko je zgurno pare, ko je riziko uzve pare, ko nije, trenutno mislim da to ono više loša stvar nego dobra stvar za biznis i za te poslove. I koje su prednosti ili mane? Kompjuterski sam nepismen, nemam o tome pojma. A čuli ste da ja... Pa gledam stalno, onaj Željko Mitrović, on se oko toga bakće, dosađuje i Bogu i narodu. Na kraju ja sam pri kraju životnog veka, baš me briga
da li će ona da ostvari negativan utjecaj na čovječanstvo. Nek bude kako god bude. Hvala. Prijatno.